Sa mnom u studiju je profesor dr. Dušan Škiljević, dermatovenerolog. Dobro jutro, hvala što ste ovde. Dobro jutro, hvala što ste na pozornosti. I nekako neophodno je da u sred leta popričamo o ovome, iako smo naravno pričali i pre leta, ali brzo se zaboravi. I ne znam da smo baš očekivali da će biti ovako visoke temperature, naravno visoko UV zračenje. Da, to je još važno. Hajde, doktore, šta je važno da kažemo i poručimo svima, čak i onima koji nemaju nikakve probleme sa kožom? Da. Ove priče najbolje pričati pre sunčanja, da ne bi, najvažnije da se ne izgori na suncu. Nekako dermatolozi su ti koji stalno nešto prete, nešto, ne znam, ni ja, onako su omraženi tokom letnjeg perioda, svi vole sunce. Sunce svima prija i ono što mi volimo da naglasimo jeste nešto što se zove odgovorno ponašanje na suncu, a to je da dobijemo ono što volimo, ali da izbjegnemo neželjene posledice. Te neželjene posledice mogu da pogode bilo koga. Neki su podložniji, koji ima svetliju kožu, svetle oči, svetlu kosu, taj takozvani fototip 1 ili 2 takvih osoba ima u našem okruženju, oni su podložni opekotinama od sunca, treba više da se štite. Oni koji imaju više mladeža, koji su dobiju imunosupresivnu terapiju, znači nemaju taj oslabljen prirodni imunitet, i oni trebaju više da se paze i više da se čuvaju, ali zapravo svi treba da se čuvaju da ne budu na suncu u onom periodu dana kada je sunčevo zračenje najizraženije, najjače, da kada izlaze napolju... A to je po koji period, da? Pa, obično je to, sad to zavisi da li je juni, juli, avgust, da li su koja geografska širina, da li je nadmorska visina ova beogradska ili je more, ali u principu negde od 10 sati ujutru, između 10 i 11 bi trebalo da se sklanjaju, pa tamo do 4 sata ne bi trebalo boraviti na otvorenom na suncu. Naravno, jasno je da ljudi moraju da izađu napolju, imaju svoje obaveze. Kada izlaze napolje, trebalo bi da se, onako što kažu, da se drže hladovine, da se obuku što duže rukave, što duže nogavice, ja to tako obično kažem, zato što jasno je na 40 stepeni da ne možete baš da obučete skafandere, ali možete da se zaštitite garderobom. Kapa, šešir, kačket, nešto, najbolje šešir sa širokim obodom. I na kraju, da. Obično je faktor prva tema, međutim, to što kažu faktor zaštite, to kada se dobro zaštitite, onda faktički vam treba jako malo, jer štitite lice, štitite šake, i to treba da bude neki faktor zaštite koji je visok preko 30, koji štiti i od UVA i od UVB zraka, takozvani faktor sa širokom zaštitom, i to je to. Važno je da se nanese dok ste u kući, pre nego što izađete napolje, da biste dozvolili da to što nanesete na lice da se upije i da krene da radi. Znači, za to treba 20 minuta. Nije dovoljno. To ljudi obično greše na plaži. Izađu na plažu, skinu se. Ovo je koristan savjet. I onda krenu da se mažu prvi put. Dok dođete od apartmana, hotela do plaže, dok se skinete suncobran, već možete da izgorite ako je ovaj, a svedoci smo koliko je jako zračenje, i ne samo zračenje, nego i toplotni zraci takođe utiču nekako. Da. E sad, hajde da razbijemo tu iluziju da ako stavimo faktor 50, ne možemo da dobijemo boju. To nije istina, je li tako? Tako je. Pa, ja mislim da su svi svedoci, i čak nam dođu ljudi i kažu, jo, ali znate, ja sam se mazao, pa sam izgoreo. Čak može i da se izgori. Šta se tu čini nepravilno? Najčešće je ovo što sam vam rekao, dakle, ljudi krenu da se mažu kad izađu na plažu, a tu ste već primili određenu dozu zračenja. Drugo, faktor zaštite, recimo 50 ili 50 plus, štiti od 97-8% sunčevih zraka, što znači da opet ostaje neka 2-3% onog ultravioletnog zračenja koje može da napravi i pigment, odnosno pod koji možete da pocrnite. I treća, najvažnija stvar je da ono što je odavno dokazano, da na preparatu piše 50+, ali količina koju mi koristimo tog preparata ne odgovara onoj količini kako je preparat napravljen. Mi koristimo generalno mnogo manje. Tako da, odavno su rađene studije još u Americi gde je dokazano da ljudi nekim standardnim korišćenjem tog preparata zapravo od tih 50 koriste 12, 13, 14 faktor zaštite, i zbog toga
i te kako i potamne i te kako mogu i da izgore ako su osjetljivi. Dakle, potrebno je naneti dovoljno preparata. Tako je, dovoljno preparata, to je, postoje tamo preporuke, sad da ne idemo u detalje, ali to je 15-20 mililitara preparata bi trebalo da se nanese da bi se zaštitilo recimo u toku dana kože i naravno taj sloj treba da se obnavlja, nije dovoljno samo jednom se namazati, ako duže vreme boravite na suncu, ljudi izađu, namažu se i budu čitav dan na plaži, ne izgore, posebno ovi tamni fototipovi, ali i tekako dobiju sunce i tekako dobiju boju. Ovo je sve korisno i ne verujem da znaju svi ove informacije koje smo sada podelili. Preparati koji se koriste za brže tamnjenje, šta o tome kažete? Ne nikako ili može? Pazite, preparati koji ono što zovu za samopotamnjivanje, nije dokazano da štete. Dakle, jesu to hemikalije, ali ako baš želite da imate taman ten, onda su mnogo bolje rešenje nego besomučno izlaganje suncu ili, ne daj Bože, solariumi koji su daleko, daleko štetniji. Dakle, preplano ten jeste nešto čemu se teži, mada sve manje, znate da je i to moda i da su se te mode menjale, ali jeste negde u glavama neki odraz zdravlja i preplano ten na suncu znači ipak da je koža dobila jako, to je odbrambeni mehanizam kože, znači da je ona dobila jako puno tog zračenja, tako da mi ne volimo da vidimo pacijente koji su, ljude koji su preplanulog jako potamneli, ali ako već želite taman ten, onda su kreme za samopotamnjivanje mnogo bolje rešenje nego bilo šta drugo. Kako prepoznajemo alergije na sunce? Vrlo često se sad dešava da ljudi koji nikada nisu imali alergiju na sunce, odjednom sad kreću da razvijaju. Pa prvo, živimo u eri alergija. Odnosno, nisu to samo alergije na sunce. Imamo mnoge, da kažemo, polutante, znači zagađivače spoljašnje sredine, nove materije, nove hemikalije, nove stvari u našoj okolini na koje nepovoljno reagujemo. Neke vrste alergijskih zapaljenja kože koja su bila rezervisana samo za decu, za nezrelu kožu, pre 20-30 godina je to bilo retko, danas je jako često. Recimo, taj atopijski dermatitis kod dece koji jeste neka vrsta alergije je danas najčešće oboljenje dečijeg uzrasta, a isto tako imamo i odrasle osobe koje su možda imale u nekim genima neku sklonost ka alergijama, nikad je nisu razvijali, pa u 30. 40. 50. godinama prvi put kreću da razvijaju alergije, pa tako i na sunce. Alergija na sunce je jako širok pojam, tu mi u dermatologiji razlikujemo veliki broj oboljenja, ali ono što se izdvaja kao, da kažemo, najčešća stvar i nekakav sinonim za alergiju na sunce jeste ono što mi zovemo polimorfna svetlosna erupcija. Ona izgleda različito kod različitih osoba, ali kod jedne osobe prilikom svakog izlaganja suncu dobija iste morfološki, iste vrste promjena i takve vrste alergija se razvijaju, to znaju ljudi koji imaju, već sa prvim zracima sunca, dakle tamo negde proleće, mart, april, maj, bukte tokom maja, juna, juli, avgust, već koža sama, čak i kada se ne tretira, stekne izvesnu vrstu otpornosti i tamo već od avgusta, septembra sve manje i manje reaguje. Međutim, sledeće godine novi naleti. A šta rade onda ti ljudi? Oni uopšte ne treba da se izlažu suncu. Pazite, tu jako mala količina sunčevih zraka je dovoljna da izazove alergiju. Oni moraju maksimalno da se štite. Postoje, naravno, ukoliko se ispolje promjene na koži, postoje i načini da se to leči, ali ono što je osnovno za takve ljude je zaista jedna maksimalna zaštita od sunca. Ono što oni znaju je da tokom, kažem, tokom letnje sezone malo se i ta koža navikava, pa već tamo juli, avgust i ne bude toliko strašno. Njima su mnogo gori periodi ovom marta, april, maj. Početak, da, proleće. I još jedno pitanje vezano za mladeže. Da li ljudi koji imaju mnogo mladeža na telu ne bi trebalo uopšte da se sunčaju? Ili koja je preporuka? Ili da li treba prekrivati neke velike mladeže? Da, ako je potrebno reći u jednoj rečenici, onda je da ne treba da se sunčaju. Prisustvo velikog broja mladeža na telo je jedan od faktora rizika za razvoj opasnih posledica sunčanja, to je rak kože pod jedan. Tako da
jedna od kategorija ljudi, nisu to jedini, jedna od kategorija ljudi kojima ne savjetujemo izlaganje suncu jesu osobe sa velikim brojem mladeža. S druge strane, ovo drugo što ste pitali, melanom, koji je onako, da kažem, najzloćudniji pod navodnicima, rak kože, nastaje u svega 30% slučajeva nastaje na mladežu. 70% melanoma nastaje na koži koja je zdrava, koja nema mladež, znači negde pored, recimo. Tako da, kad biste teorijski zaštitili ili poskidali sve mladeže, i to su ranije ljudi radili, opet se niste lišili šanse da dobijete melanom, a naprotiv imate neki osjećaj lažne bezbednosti, pa više boravite na suncu. Tako da, apsolutno ne savjetujemo izlaženje na sunce, a posebno prekrivanje nekog od mladeža ništa ne čini. Ništa ne čini. Apsolutno ništa ne čini. Mnogo hvala na svim ovim korisnim informacijama i nadam se da ste dobro slušali doktora. Ako niste, ovaj razgovor će biti na našem YouTube kanalu. Hvala i vama.